U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braće i sestre, danas, 19. avgusta, po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 1. septembra, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetog mučenika Andreja Stratilata. Njegovim molitvama, Gospod Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede: Daruj ljubav bližnjima da bi uzrastao u ljubavi. Ako osetiš da se tvoja ljubav prema bližnjima hladi, zasej u odnose sa bližnjima one male ostatke ljubavi koje još uvek imaš u sebi. Neka oni isklijaju, uzrastu, donesu plodove ljubavi koje ćeš sabrati. Potom zasaj malo više ljubavi i sabraćeš još više ploda, a tvoja žitnica će se postepeno puniti i puniti, tako da na kraju više nećeš imati mesta gde da smestiš žito ljubavi. Što više ljubavi zaseješ, to ljubav u tebi sve više raste. Prema tome, da bi se u nama razrastala ljubav, neophodno je da je dajemo drugima. Čovek koji ne daje drugima to malo ljubavi što ima u sebi liči na sejača koji drži semenje u šaci, ali ga uopšte ne baca na zemlju. Takav čovek je kao onaj lukavi sluga koji je sakrio svoj talenat. U zavisnosti od toga koliko ljubavi daš drugima, toliko ćeš od drugih i dobiti. Majka neprestano daje svoju ljubav deci, ali neprestano prima ljubav od dece i njena ljubav sve vreme raste. Ali kada od drugih za sebe zahtevamo ljubav, kada želimo samo da primamo ljubav od drugih i čineći bilo kakvo dobro drugima razmišljamo o tome kako će nam on za to uzvratiti, tada u sebi nemamo dragocenu, već jeftinu ljubav. Tada postojemo tuđi Bogu i ne dobijamo ljubav ni od Boga ni od drugih ljudi, jer se uvek polazi od sebe da bi se Bogu ugodilo prema bližnjima. Oni koji u sebi imaju sopstvenu ljubav spore se jedni sa drugima, ko će za sebe da ugrabi malo više ljubavi, a oni koji imaju duhovnu dragocenu ljubav nadmeću se jedni s drugima, ko će kome da daruje više ljubavi. Oni vole ne razmišljajući o tome da li ih drugi vole ili ne, čak i ne traže od drugih da ih vole. Oni neprestano žele da daruju sebe i svoje drugima i ne traže od drugih da im drugi daju sebe i svoje. Takve ljude svi vole, a najviše od svih voli ih Bog, kome neka je slava i čast i poklonjenje od nas kroz za sve vekove vekova. Amin.